Za početak ovog uključenja jedna lepa vest iz Niša. Do sada je 20 osoba, 20 pacijenata izlečeno. 20 osoba je izašlo iz kliničkog centra kao zdrave osobe. Tokom dana iz Niškog kliničkog centra je potvrđeno da je još 13 osoba ozdravilo, da su njihovi rezultati bili negativni na koronavirus. A šta se danas dešava, šta je krizni štab odlučio, reći će nam šef kriznog štaba Branimir Nedimović. Vi ste danas bili u Blacu, u kakve situacije? Pa ja pre svega hoću na početku vaše gledalce da obavestim da je, pored ovoga što ste vi rekli, još 40 lica izašlo iz kliničkog centra Niš i upravo u ovim trenucima stigli su rezultati, drugo testiranje za ljude koji se nalaze u Čajeru, u privremenoj bolnici. Ja očekujem, nisam sad uspeo zbog brzine kojom smo trebali se uključiti u vašu emisiju, očekujem jedno 60-70 lica će otići iz Čajera. Što se tiče Blaca, ja sam danas bio u Prokuplju, održao sastanak sa svim onim licima koji su nose borbu protiv COVID-19 na prostoru Topličkog okruga. Kuršumlija, Žitorađe, Prokuplje, to nam je relativno okej, sve pod kontrolom. Dok Blace, danas smo imali ruske epidemiologe, sutra će ići profesor Teodorović ujutru tamo oko 10. Posebno ovu instituciju koja se nalazi u Trbuljama, stavili smo potpuno pod kontrolu. Blace, Dom zdravlja, sutra radimo kompletnu dezinfekciju, radimo još neke institucije u Blacu i mogu da kažem da ćemo sutra u 12 sati imati potpuno pod kontrolom situaciju na prostoru Topličkog okruga. Da se osvrnem na Kulinu. Danas je dr. Teodorović, dr. Darija Kisić i dr. Korac su bili tamo. Potpuno je situacija sagledana, sve je pod kontrolom. Aleksandrijska bolnica dobila neophodne resurse i mogu da kažem da smo i tu to eventualno žarište stavili pod kontrolu. Što se tiče Niša, ja očekujem da će u narednih sat vremena bar 100 novih lica otići kući u kućnu izolaciju i možemo da kažemo da je ovaj prva bitka što se tiče Niša dobijena. Ovo ne znači da je ovo kraj. Mi imamo još dosta ovde borbe, imamo dosta testiranja i ono što je najvažnije, stvari na prostoru Niša se potpuno stavljaju pod kontrolu. Istina, šta još treba da se uradi u Nišu da bi posle praznika, ako to možemo da procenimo u tom periodu, situacija bila mnogo bolja. Profesor Teodorović je pre neki dan najavio da potrebno je 2-3 dana više nego u ostalom delu Srbije da se sve to normalizuje. Apsolutno ste u pravu. Ja očekujem da će tokom sutrašnjeg dana još stići dosta analiza, pošto su i Veterinarski institut u Nišu i Institut za javno zdravlje stavili potpuno funkciju Niša. Očekujem dosta pozitivnih rezultata. Evo, na primer, ja vam pokazati. U Nišu, od 100 testiranja koji su bili, ali bukvalno 100, tako se namestilo okrugla je broj, mi smo imali 11 pozitivnih, što znači 11% od ukupnog količine ljudi koji su testirani u Domu zdravlja Niš. To je rezultat. To je mnogo bolji rezultat nego juče, a daleko bolji nego preključe svih prethodnih dana. Ono što realno predstavlja problem, to je stanje ovih pacijenata koji se nalaze u kliničkom centru Niš, koji su došli ili iz gerontološkog centra, ili su došli iz ovog privatnog gerijatrijskog centra. I tu imamo realno problem, ali iznaćemo sa njim. Uveli smo novih 16 negovatelja u klinički centar Niš, kako bi se starali ovim licima. E, gledajte, oni dobijaju zdravstvenu zaštitu, ali to su lice koje zahtevaju posebne potrebe. Mi smo uveli danas i call centar, kako za privremene bolnice, tako i za klinički centar, da porodica, rodbina, svima kojima je neophodno, saznaju šta se dešava s ljudima. Jako je važno da svi znaju sve. Nema ovde ni jedne tajne. Mi u ovoj borbi, zajedno sa kliničkim centrom, domom zdravlja, hitnom pomoći, institutom za javno zdravlje, svim drugim institucijama, potpuno čisto igramo. I mislim da je jako važno da ljudi znaju da u Nišu stvari stavljamo pod kontrolu. Danas su naši ruski prijatelji uradili potpunu dezinfekciju dodatnu gerontološkog centra, doma zdravlja, nekih još ulica u Nišu. Pazite, dezinfekcija, zaštitna oprema, testiranje, to je naša borba. Iako budemo se pridržavali svih preporuka vaših i ono što je vlada usvojila pre mesec dana, da li možemo očekivati poboljšanje stanja posle praznika? Ne posle praznika. Ja očekujem već sutra uveče da imate pozitivne rezultate iz Niša. Možda ovo deluje preterano optimistično, ali pazite, danas je sunce. Nije to čudno. Mi se nalazimo ovde ispred gradske kuće.
Ja očekujem sutra u ovo doba ukupno bar 250 do 300 lica da se već nalaze kući. To je ogroman napredak u odnosu na pre nekoliko dana. Iako su ovde svi akteri učinili mnogo toga, učinili svoje krajnje napore da ovo učine moguće. Mi imamo jednu stvar koja je, da tako kažem, nepovoljna. Naprimer, što se tiče zdravstvenih radnika, policajaca i vojnika, mi smo pored Zelene Gore morali da otvorimo i radon. To je jedna nova institucija koja bi primala te ljude. Jer ti ljudi su najviše pogođeni. Čitavom pričom, ovo se sad pokazuje da pored ovih lica koji su bili najviše izloženi udaru korone ili COVID-19, kako god da ćete zovite, sad imamo i ovu priču sa gerontološkim centrima pre nekoliko dana, da toga nema, verovatno niko o Nišu ne bi na ovaj način pričao. Da li je ostalo još nešto što bi u narednim danima štab za krizne situacije trebalo da uradi i šta je još u planu? Apsolutno. Sutra ćemo u toku dana imati maksimalnu dezinfekciju Blaca. Tamo nije onako kako bi trebalo da bude. Na prostoru Toplice je sve u redu, sem Blaca. Ja sam danas razgovarao i sa predsjednikom opštine Blace i razgovarao sa direktorom Doma zdravlja. Mora se pojačati ta zdravstvena kultura. Moraju i ljudi u Domu zdravlja da nose zaštitnu opremu. Moraju se poštuju putevi, takozvani crveni i zeleni putevi, oni koji su zaraženi, su čisti. Ja se zahvaljujem ljudima, svim ovim specijalnim ustanovama i pored Blaca, i u Kulini, i u Gornjoj Toponici, rade svi na maksimumu. I zahvaljujem se profesoru Tiodoroviću, doktorki Dari i profesoru Koraću što su nam pružili ovu epidemiološku podršku da u Nišu stavimo stvari pod kontrolu. Imamo još posla sutra, preko sutra, ja posle uskršnjih praznika očekujem znatno povoljniju situaciju kako u ovim privremenim bolnicama, tako i u kliničkom centru, da imamo dovoljno resursa da možemo stvari, da kažemo da ih potpuno smo i zauzdali. Blizu smo kraja. Vi imate stalno zasedanje ovde u Nišu. Do kada ćete biti u ovom gradu? Dokle god bude bilo potrebno i dokle Vlada Republike Srbije smatra da je neophodna pojačena aktivnost na prostoru Niša. Verujte mi, svi mi imamo svoje porodice. Svi mi želimo da smo sa svojim porodicama za ove praznike kući, ali ono što Srbija traži od nas, to je mnogo veće od ovog trenutka, od svega što mi imamo. Nekoliko dana ste ovde u Nišu. Da li imate utisak da Nišlije poštuju ograničenja, kretanja i svega ostalog, što je neophodno i što je, kako kažu epidemiolozi, od velike važnosti da bi se obuzdala korona? Ja sam ovde dolazio pre desetak dana kad sam radio na otvaranju ovih laboratorija ovde. Situacija pre 10 dana i danas je dijametralno suprotna. Pre 10 dana je nosilo 30% ljudi zaštitnu opremu, maske, imali udaljenost. Danas ja, gde god pogledam, ja mislim, nisam baš brojao, da tako kažem, u cifru, ali 97-98% ljudi nosi zaštitne maske, nosi rukavice, drži socijalnu distancu od 2 metra. Malo je to bilo problem pred prodavnicama, ali je to zajedno sa ljudima iz policije, zajedno s ljudima iz gradske uprave. Uradili smo da ti ljudi zauzmu pristojno odstojanje i da ne bi jedne druge ugrožavali. Situacija je danas mnogo povoljnija. Pa pogledajte oko nas. Nema nigde nikog. Čuju se samo ptice. Hvala vam na ovoj informaciji. Biće im veliko zadovoljstvo ako sutra bude mogo da vam saopštim da je bar 300 Nišlija nalazi se za uskršnje praznike svoje kući. Mi se tome nadamo u svakom slučaju. Ja to želim i uradit ću sve da bude tako. Hvala vam još jednom. Hvala vam.